Usala za savremen. Popišala mi se devojka u facu. Strašno. Pričala. Šta da pričala? Opet prošla pored mene kupala tu skoro bez dva puta. Kao da sam ja nešto kriv, znaš. Kao da ja, ne. A ti budi kraj njega, Stefan. Ne, znači, ovo. Me tako, ljubi moj. Znaš šta sam mogu? Možda bi bilo pamet. Sutra koji ustane moda, bi tako malo u času, onda sam samo ove stvari. Ali mrzim da... Ovo je ti čija. Ne moš ti, meni moja stvar. Znaš, zato što znam sve gdje mi šta stoji, zato nema problem sa stvarima. Vi ne znate ko vam glavu nosi, izgubite cigare. Ona mene šalje kao srenu. Samo, šta sam brija, bre? Da me testira, misli ti to, bre? Kao kjera, ono, baciš ga pa kao testira, da će da tu jede kosku. Nesigurna ona, pa šta ti treba, bre, više, bre? To je dokaz da... Sutra ko će da me ošiš, neću da dižem tenziju, ali energiju isto to... Ne bi da dižem tenziju, ali kod njevoj rukama je mašinica, znaš. Ma, brak, ima nema je budaje. Ošišit će mene bilo ko. Ne, brak, neka izgleda. Šišanje je najnebitnija stvar. Nemoj kare, odi mi kare. Umesto mene. Yeah, I'm not in bed.